Dobro jutro. Upravo tako, na ovom mestu ovdje upravo dogodio se slučaj o kojem danas govorimo. Sprečena je velika tragedija zahvaljujući herojskom potezu jedne žene koju već ovdje svi zovu heroina. Ona je, njeno ime je Lola Puzović Vulović i ona će nam reći nešto više o tome šta se to zapravo ovdje dogodilo. Lolo, hvala vam što govorite za Kurir televiziju. Šta se desilo ovdje? Hvala i vama, dobar dan svima. 20. januara šetala sam putom. Potom se pojavila mlada osoba od železničke stanice prema mojoj kući prugom. Prvo kad sam je pogledala, vidjela sam da nepoznata osoba i radi se o bolesnoj osobi ili uplašenoj ili namučenoj. Tako smo šetali 15 minuta, ja sam ušla u kuću. Iz kuće sam čula... Vaša kuća se nalazi odmah ovdje, da to napomenemo, pored pruge. Da, 20 metara od pruge je moja kuća. Onda sam čula glasove dece koja viču zgazi je voz. Izletela sam u sobnim papučama, ponela mobilni navodno da pozovem nekog, od straha nisam znala da... Nisam mogla da se setim broja ni hitne, ni policije, ni železničke stanice. Devojka je bila možda nepuni 100 metara od mene, tako isto i voz je bio 100 metara od mene. Mahala sam mašinovođi i na svu sreću, pošto je pruga, malo je uspon deonica ova koju on prolazi, on je morao da da gaz da bi došao do stanice. Uspeo je da prikoči i da se zaustavi nadovak možda 30 metara do devojke koja je stala, devojka, žena, ne znam šta je, na pruzi, koja nije htjela da se pomeri. Jeste pokušavali njoj da kažete da se skloni? Nisam smela, jer u tom rastrojstvu nisam znala kako će reagovati. Možda bi nasrnula na mene ili da se brani, pa voz bi zgazio i mene i nju, naravno u tome. I nisam je smjela prići, a i ne bi stigla. Ako bi stigla ja do nje, voz bi stigao i mene i nju da pregazi. I kad je voz ukočio, ona je stajala leđima okrenuta njemu. On je pokušao da da gaz, da bi uplašio i nešto je govorio kroz prozor, ja nisam čula. Ona je pokušala da ponovo baci glavu pod šine i onda je on pozvao policiju. Ja u tom momentu sam ušla u kuću, ili mi je pozlilo, bilo mi jako teško, bila sam puna straha, puna uzbuđenja. Kad sam se kad sam ušla u kuću, čula sam da voz svira. Pozvala sam stanicu i pitala šta se dogodilo. Rekli su mi da je mašinovođa pozvao policiju i da je policija došla i ženu je prosledila domu zdravlja je prebacio u Kraljevo na lečenje. Kako ste se vi osjećali u tom trenutku kada ste shvatili da je sve na vama i da jedino vi u tom trenutku možete zaustaviti taj voz? U meni su proradile roditeljske emocije. Bila sam preplašena da li ću moći da spasim tu ženu, a u isto vreme bila sam uplašena i za sebe, pošto je to toliko bilo sve blizu i prosto ne možeš da se snađeš šta ćeš da uradiš u tom momentu. To su vrlo teški trenuci. Posle toga sam postala srećna i zadovoljna, i zadovoljna sam sa samim mašinovođom koji je uspeo u svoj toj nesreći da bude pribran i da prikoči, da stane, da ne bi ugrozio svoj život i da jedan mladi život ugasi. Lolo, hvala vam što ste govorili za Kurir televiziju i hvala vam na tom vašem velikom gestu. Eto, poštovani gledalci, čuli ste šta se ovdje dogodilo. Moja današnja sagovornica s razlogom nosi epitet heroine. Toliko od nas iz Raške.